A u bloku 30 u Novom Beogradu tokom noći je sa 11. sprata solitera pala terasa. Milica Milovanović je tamo ovoga jutra. Milice, kaži nam pre svega da li je neko povređen. Anđela, na svu sreću niko nije povređen. Sreća je što se ovo dogodilo tokom noći. Evo, možete sada vidjeti, ovde se nalaze ostaci ove terase ili balkona koja je pala sa 11. sprata. Ovaj deo ovde je veoma prometan. Sa desne strane nalazi se ulaz u zgradu. Tu su i prodavnice. Levo je odmah ulica i autobusko stajalište i ovuda svako dnevno prolazi veliki broj ljudi. Samom srećom izbjegnuta je tragedija. Evo, možete sada videti 11. sprat sa kog je ova terasa pala, da je neko prošao ovde, verovatno bi se dogodila velika tragedija. Ono što smo mi primetili da su tu i radnici koji su došli da uklone ovaj šut. Ovo mesto je trenutno ograđeno i nije prvi put da se ovo dogodilo. Kako smo saznali od građana, to je drugi put tokom ove godine da je pala ova terasa, zapravo terasa sa ove zgrade. Upitno je stanje verovatno i drugih balkona koji se ovde nalaze i pretpostavljamo da će nadležni u narednim danima proveriti stanje balkona koje se nalaze na ovoj zgradi kako se nešto ovako ne bi ponovilo. Ove narandžaste trake su stavljene, oprez, dakle, građanima koji narednih dana budu prolazili ovim delom da obrate pažnju da se nešto slično ne bi ponovilo. Sreća u ovom slučaju je bilo što je ova terasa pala u toku noćnih sati. Anđela, evo tako to izgleda ovde u bloku 30.